puno mjesta. Za YouTube. Da. To nam je novi vlog. Ćemo se Sanjke. Da. I Ja snimam. možeš da. Ćeš mene snimati. Znači idemo na sanjkanje i sanjkat ćemo se na svačemu. Na čem ćeš se ti prvo? Možda bolje na sanjkama. Da. Blizu si. Vidi ti se samo usta. Baba, jesi spremna za sanjkanje? Je. A ti, mama, jesi spremna za Sanjke? Gledajte ovo, snijeg je. A gledajte koliko smo. Mi smo gore. Mislim ti gore. Po uniju. Nedozela, znaš kaj? Ja sam bila na onom prije. Ja sam jela hranu. Šalu se. Ja bi išla u Japan. Ja. Ja bi išla u Kinu. Da. Da. Skule mi nokte. A vidi, moje grozne su. Pa je moja baba treba da zgrad, da stavi drugi nokte. Gle. Tebi su dobri šari. Ovo su ovo je prvi, a ovo je drugi, gle ove. Šta je ovo? Jude prolazi, jude prolazi. Ljudi. Jude prolazi. Ljudi. Ej, cesta je to, ljubavi, dođi ovdje da pomoćem do kraja. Vidi, Snjegovića su napravili. Znam, vidjela sam. Predobro. Reći da ne hoće. Možda ja prvo. No da, ko će nas vući? Gore stavi noge na ovo. Njeno prvo sanjkanje. Buba. Pa sanjkaš se. Nećeš nigde, mama te drži. Buba. Ajde onda odi dolje. Evo ti, hoćeš ti vući. Ja, ničim. Pa nema veze, padaš na snijeg. Dijete iz grada. To ćemo na jastuku. Makni se. Dobro, ne moraš paničariti. Paničarim negdje da ne slušam, onda tek ne bih htjela. Nemo me zajebavati. Gotovo! Ajde, vuči. To, nek se srušiti. I popala. Di sad idemo? Idu! Znam. To ti bi išlo od zgora po ovom. Od zgora, da. Čekaj, ljubavi. Mene strah, čekaj. Pa treba, znaš, nije to baš jedno. A. Da. Čekaj da krene. Čekaj, di počinje prijeli? Čekaj, a moraš? Ne vreš tak. Pušta ti malo biti napad. E pa tak. A ne se gleda. Tako nije strmo dovoljno. To trebaš na led ići s tim. Ajde, ona prosto.
Bravo! To ti jako brzo ide, samo da znaš. Nemoj sama. Lijepo se sjedni na guzicu. Bravo! Super! Kaj je ovo, vreća? Baba po tebe. Uf, loše. Može i. Treba babu poslati gore na led s tim jastukom. Mogu jednom samo probati. I ja onda isto. Ja ću te odgurnut, aj. Gore noge. Ne moraš mi gurat. Pazi, Dobar, dobar. Da mi taj protvan. Redu idemo. Po redu idemo. Dajde. Pa da, baš sam daleko otišla. Ne znam, nisi plaćala, otišla mi. Mi idemo. Na rubu Isuse Bože, čekaj. A, super ste, super. Noge gore. Pirueta. Vidi ga. Nađemo se dolje. Hoćemo ići na onaj veći brijeg. Odi pa ih malo gurni. Kaj oni sad, di se oni sad misle spustiti? Ajde Steva. Ja idem! Evo da ja idem. Pazi, dečki! Mali se baci pred nju. Ja bi još letila, stani. Bravo! Ali ona noge stavlja ispod. Moraju ti... Ravno u drvo. Spustite na protvanu. Pazi! Jesmo spremne? Da. Noge sad, pusti, ne mogu noge biti. Aha, čekaj da vas pogurnem. Negdje zapalo. Čekaj. Sanjkanje je gotovo, sve je prošlo dobro, sve glave su na broju. Hvala što ste bili do kraja videa i ne zaboravite like i subscribe.